dolazi se na svadbu s prazne ruke, ne smo mu fljuzi. Evo ovako, prase ste videli sa sve ražanj. Jel ono bez noge? Pa, odspala usput, izvinjavamo se, neki go isšupao. Dalek put, narod gladan i takoj. Balon vino i balon rakiju ostalo u kola. Đoša, idi izvari gi iz gepek. Đošo je vetik na čevi, ajde. Evo ovako, na Mladu smo kupili materijal za ljinu od... Kako se vika stajke? Od Žoržet. Tako je. 3,5 metra u duplu širinu. Crven sa srebrnkasti preliv. Jeste. Za priju čaše za vodu, garnitura od 6 komata. Opiši gi ti, Jano, ti si gi birala. Sa zlatnu ivicu od ozgora i debelodno. Dobro, skraćuj, Jano. Vrlo lepe čaše. Za prijatelja kupismo košulju. Opisuj snajke. Od piket s dugački rukavi, češljem pamuk i s jedan sportski džep na levu stranu. Dobro, ne ujče, koje ga opisuješ, majko mu, donesi gi pa će gi sami pogledaju, mislim, koja opisuje poklon, jel tako? Polako, sestriću. Ma koje bre polako bre, donesi gi, ja ću gi predam. Poređeni su u kutiju, zapakovani, zavrzani su volku mašnu. Su volku! Pa dobro, kuda je kutija, majkom? Ukrali, bre! Ko je bre ukrao kutiju? Ukrali gu. Ruke da im se osuše da Bog dalo posle. Na parking kod paraćinsku pumpu. Dok se ja ležao pod kola i vrzuvao auspuh sa žicu da ne landara. Mi smo odvele dedu do restoranski toalet i da kupimo čips. I kad se vrnusmo. Ujka još leži pod kola, cipele mu vire, a vrata na kolo otvorena. A kutija gu nema. Dobro, ne odnesoše i prase. Prase, ne malo mašnu, tato! Ja sam bio protiv da se vrzuje onolika mašna. Znaju li oni, kuda je mašna, tu su i pokloni. Aman bre, ujče, pa koje gi opisuješ kad su ukradeni bre? Da znaju ljudi, da i mi znamo za red, da ne smo mu fjuzi, da ne smo pošli na svadbu s prazne ruke. Dobro, prijatelji, dobro, gledaj. Dokazi, ja uvek čuvam računi, možda se uverite. Evo, vidi mašnu mi naplatili, tato. Dobro, bre, prijatelju, nije važno. Pa lako je vama prio da kažete nije važno. Pukli smo na ovaj put strašno. Šteta je golema, evo, sad kad se sve sabere, da vidimo mašinicu samo. Ale pade snajka! Pade snajka, Juge! Ljudi, dajte bre vodu bre, hej! Zove doktor. Mišićeri čašu, brgo! Sad ću ga zove. Doktora vikaj, Đošo! Alo, Stojković ovde, od Pandurovići. Dobro večer, doktore. Kaži, mladoženje. Zbog Zorku zovem, doktore. Nije mu dobro. Izvrnu se odjedno. Kaži ti meni, je li ona mešala piće? Ne znam, doktore, samo prevrnu s oči i prevrnu se. Pijana je, znači. Doktore, jel možda skoknete opet kod nas? Pa ne vredi, mladoženje, slušaj, ovdje sam sad otvorio glavu, povodio sam creva. Nema šanse da dođe. Pa koje mi da radimo, doktore? Znaš šta ćeš? Lepo da skloniš sve čaše i flaše od nje, Dobro, doktore. da je ostaviš u nekoj sobi da miruje u kojoj obavezno nema alkohola, Razumem. a kad bude uzela cigarete, uzmeš to đubre pa ga nabiješ u bulju. Dobro. Ajde. Živjeli, mladoženja. Doktor će dođe sutra, sad vadi creva na nekog pacijenta.